U roku od sat vremena se raspisuju izbori na svim nivoima u Srbiji. Iz tog razloga gradska organizacija ima veliki zadatak i stoji pred velikim izazovom iz razloga što Zrenjanin ulazi u jednu izbornu trku i Liga socijaldemokrata želi da pokaže i da se predstavi sa svojim ekonomskim pre svega programom koji će prezentovati gradu Zrenjaninu, svim biračima i svim stanovnicima grada Zrenjanina. Verujemo da privredne aktivnosti koje smo imali zadnjih nekoliko godina, vrlo teške situacije, ne možemo rešiti za nekoliko meseci, ali Liga socijaldemokrata sa svojim ekonomskim programom i sa svojim kandidatom za gradonačelnika imaće šta da kaže, šta da pokaže i da ćemo imati za nekoliko godina rezultate, a to su da je grad Zrenjanin industrijski poljoprivredni centar, da ćemo imati takve rezultate i visok stepen zaposlenosti kao što smo nekad imali.